za uzgoj žitarica koje se koriste za tov svinja. Pokrenut je program da vinski Srem i zaista bude vinski sa plantažama vinove loze. Više o ovoj ideji čućete od gosta vesti naše kolege Zaharije Trnavčevića. Dobrodošli, Zaharije. Pa da kažem, ne samo vina i vinski sorti grožđa, nego i voća. Evo, sad ja sam pripremio za gledaoce programa vesti prizore kakvih ima u Italiji, u Tirolu i u Štajerskoj. To su moderne plantaže koje rađaju 50 tona jabuka prve klase eksportnog kvaliteta. To je nešto što obećava da bi cela Fruška Gora mogla da bude ovakva, da to budu zasadi sa 4000 sadnica koje rađaju, kažem, veliku količinu lepih, zdravih, privlačnih plodova za izvoz. Predsjednik pokrajinske vlade, gospodin Bojan Pajtić, je neki dan označio, odnosno izrazio spremnost da podrži taj jedan projekat, da vinski Srem, odnosno Fruška Gora, bude previr u kome će se upravo ovakve plantaže podići i grožđa, stonoga i vinski sorti, i da onaj živaj koji danas živi siromašno od pšenice i kukuruza postane imućan, a da s druge strane mi imamo velike količine ovakvih plodova za izvoz na evropsko tržište u Rusiju i tako dalje. Šta prvo treba da se uradi? Koji je prvi korak? Pa prvo dati nalog da Poljoprivredni fakultet u Novom Sadu, dr. Zoran Keserović, napravi jednu studiju o tome koje su to površine, koje su to sorte, na kojim lokalitetima i tako dalje. Potrebno da se pripremi dosta sadnog materijala i naravno potrebno je novca. Novca iz sredstava opština, 8 opština ima koje leže na padinama Fruške Gore, zatim pokrajinskih fondova i naravno iz agrarnog budžeta Republike Srbije. Sva ta sredstva bila bi dovoljna da se podignu te plantaže koje će biti pokrivene i sistemom kap po kap i naravno protivgradnim mrežama. Bojan Pajtić, predsjednik pokrajinske vlade, u intervju za gledaoce programa Zanje na poklon, koji je sutra u 9 sati, između ostalog rekao i ovo. Ovakvo opredeljenje je upravo rezultat našeg uviđanja da i ekonomski, i prirodni, i poljoprivredni, i svi drugi razlozi govore upravo o tome da vinski Srem nije slučajno nazvan tako. Dakle, i količina sunca u toku godine, i kvalitet zemljišta, i svi drugi prirodni potencijali jasno govore upravo o tome da vinski Srem zaista treba da bude mesto gde će se gajiti vinova loza, gde će se gajiti voće i gde će poljoprivrednici, zahvaljujući tome, moći da ostvare i po 20 puta veći prihod nego što ostvaraju od same pšenice. Naravno, ovo je projekat koji je strateški, koji u narednih 10 godina treba da bude realizovan. Postoji veoma široka politička volja, stručna volja da se tako nešto učini. Čuli smo da je 10 godina potrebno da se izvede ovaj projekat. Da li je to neki dugačak ili kratak rok? Pa nije dugačak rok. Za 10 godina mi ćemo već negde tu biti i u Evropskoj uniji, onda će biti više novca iz fondova Evropske unije. I uopšte od količine, od sume novca, zavisi brzina kojom će se vinski Srem pretvarati u ono što želimo, a to je rascvetane u proleće plantaže lepoga voća i u jesen, kada to zarudi, kada bude berba. To će biti turističke vinske sove rute. Biće veoma privlačno da se vide i manastiri, a da se istovremeno prolazi kroz takve predele. A za građane Srema i Srbije koliko je bitno? A za građane, Boga mi, pa to će biti jedan značajan izvoz. Nekoliko stotina miliona evra će se sliti u džepove onih voćara koji danas eto žive, jedva žive od pšenice i kukuruza. Znači, jedan projekat velikog istorijskog značaja koji može da preobrazi čitav Srem, Frušku Goru pa i Srbiju. Hvala puno što ste odvojili vreme za vesti. Hvala. Najveće šanse za dobitak do sada. Grab, grab. Oh baby you.